dobar ukras. Ne, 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 jesi. To ne, kako ne. Ne, mislim, jesi, da. Dobro, ja sam ti nekad bila na... Pazi sam da ovo... Na izboru za mis. Da, ja sam ti bila druga. Druga pratilja. Bila si mis. Ne, nisam, kažem, bila mis. Kažem, bila druga sam pratilja. Pa dobro, pa to je tu negdje. To, ne, ne, vidi se, vidi se, vidi se, da. Šta, vidi se? Da, da, da. Šta si sad vidi? I sad se vidi, ne. Ljubice, jako si zgodna. Ja. Teško je s vama, muškarcima.